internetom. Pevačica se pojavila krvava, sa modricama i zavojima, a fanovi u neverici pitaju šta se zapravo dogodilo. Prema zvaničnim informacijama, Ana Nikolić prijavila je svog partnera Gorana Raleta Ratkovića za nasilje u porodici. Policija je odmah reagovala, a pevačica je prebačena u urgentni centar, gde su joj konstatovane povrede na glavi i rukama. Ubrzo nakon incidenta, Ana je sama objavila uznemirujući video na Instagramu. Na snimku se vidi u beloj majici, natopljene krvlju, uplakana i sa vidljivim modricama. Razbio mi je slepočnicu i zatvorio oko, navodno je rekla kroz suze. Ovi prizori su šokirali javnost i ubrzo postali viralni. Fanovi su momentalno preplavili mreže porukama podrške uz reči Ana izdrži, uz tebe smo i zovi hitnu, izubijana je. Mediji su istog dana preneli i fotografije Ane iz bolnice, što je dodatno potvrdilo ozbiljnost situacije. Policija je Goranu Ratkoviću izrekla hitnu zabranu prilaska u trajanju od 48 sati i podnela krivičnu prijavu za nasilje u porodici. Ana Nikolić je, prema sopstvenim rečima, odlučna da više nikada ne kroči u kuću u kojoj je doživela nasilje. Ovo nije prvi put da se oko Ane pojave spekulacije o povredama. Pre nekoliko meseci kružio je stari snimak sa podlivima, za koji se kasnije ispostavilo da je nastao posle kozmetičkog tretmana. Ali ovoga puta sve potvrde govore da je u pitanju ozbiljan slučaj nasilja. Šta vi mislite o svemu ovome? Da li će Ana Nikolić uspeti da se izbori sa ovim teškim periodom? Pišite svoje mišljenje u komentarima, a za još ovakvih vesti obavezno lajkujte video i pretplatite se na kanal.